od nas, zvezdo vodilja. Ti koji nas komade oštrim nožima sečeš, ti koji se prelamaš i spise praviš, najčešće nas poput bezozirno čudovišta daviš, najčešće nas poput najveće kamioncine gaziš i uvek na svojim hladnim rukama maziš. Gde je nestala toplota iz tvojih ruku, da možda zbog telesne temperature nije iščezla sa lica zemlje ili je možda košava umešala prste svoje, pa se zato mnogi života kao izuzetno opasne kategorije boje. Da li, kada i koliko je život spadao u kategorije opasne? Sigurno da jeste, jer su njegove venama tekle mnoge stvari stresne. Vrtlog ovog neprocenjivog idiota našeg čudnog života boli se kako da čovek istinskih kvaliteta ostane i kako da u vremenu i prostoru ne zaostane.